Já não, como cá estás? Mil litros de ketchup? Čekaj, dobro. Hvala ti. Mi je želo paša da stajem, ono, znaš, ovo, sandvič. Opa, super. Znaš što mi samo ovo ima, znaš, pica? Piletina i sira. Na sve načine pokušavaju iskustvo. Na sve načine pokušavaju da... Marko, moraš da probaš ovo, baklave. To možda Irma. Ostavi, ostavi ih negde. Znaš, Đedović, možda Irma veruje u to. Čijevo torta ste? Pa za tu priču, ja u to... Čijevo torta, Marko? Dobro, ja ti pričeš da rade ti. Možda veruješ u sve tu krabu. Gledaj, četvorci, Milica Kemez, i u tortu, seče tortu, druže, ono, viri papir. Sećaš kad su meni cigare došle u tortu? U tortu cigare kad su mi došle. Nisu Milici, nego tebi. Meni u trojku cigare došle, u tortu došle. Cigare? E, a... Sjećaš li se kad smo rezali tortu Malboro crveni? Dobre, pa ja je srezao, ja je okrenuo one dve pesnice ovako i našo dve pakle. I našo dve paklice, ja režem tortu, ne moš dalje. Dvije pakle cigara. Mensur za Bajram, bre, bilo to. Dobre. I ja okrene, ja gledam, ne može, nešto čuka nož. A oni dve paklice ovako stavili keks tortu preko i dve paklice crvenog Malbora, ja jednu dao mini, jednu ja. Nož da proverim, da nema ceduljom. Ajde po nož, ajde, nemamo. Ajde po nož, malo sladimo. Se sećaš toga? Reci, radimo rengen torte. Ajde po nož. Skem. Ja, da li dve ili sam tri našao u još nekoj torti? A ovo je? Sedevita. Aha. Sećaš se, ja ne možem, kad sam video okrenem... Bilo je dosta kutija cigara. Ovako i torta preko njih. Ne, bila samo jedna kutija, Marko. Dve, bre, ili tri. Dve su bile sigurno, da li sam tre... Dobar, da su za Jelenu Pešić. Kako za Jelenu Pešić, mogu biti u tvojoj torti, za Bajram. Sjećaš se da smo biti, da je bila priča da nisu za nju, nego za Jelenu Pešić. Nije posvećilo vreme, jebote, danas... Da je bila priča, ovo su Jeleni poslali Milan tad rekao. Pa dobro, Milan, to da vam nas zavadimo. Matura, kako nije posrećilo vreme ove. Da nam jela jebe mame. Danas svadba. Što smo joj popušili cigare. Ove vreme. Ne mora znači da je to to. Da. Smederevo te, bro, znaš koliko ima do Smederevo? 30 km, koliko? 4? A? Koliko je tu? 40, 50? Pa da, nema 50. Može ima. Svadba je svadba, a? Pa ne znam u stvari gde je svadba. Čije ovo? Može u BG-u, ne znam. No, verovatno u Beogradu. Gde je tamo? Pa i da je u Beogradu, ne mora znači da je ovako vreme u Beogradu. Da. Majke. Ali je meni prelijepo vrijeme, ovo je meni vrijeme top. Jezivo. Da, je. A nije fino kada je sunce. Iti po noš. Iti uzmi šanoš, no šanoš. Ne znam, Marko, ne? Sad će sam da popim. Ne, ja. Neće nestat pi. Ima kečapa tamo, ako ćeš i sendu. Banan halva. Ha? Banan halva, jedno. Čija halva? Četena halva. Jeli? Koja je razlika između četene halve i tanan halva? Banan halva, ja odmah prosto stavim. On je dobio tanan halva. Znate četena halva? Gork mi je malo. Jes. Gork mi je. A halva je crna, ona slatka. Znaš, on neopično, nisam jeo nikad ovog. Kako nisi to sjede za Ramazan i za Bajram? Nema dolje ovo. Sam jeo četenu halva. Omoguće da je pazar ili... A nije svuda verovatno isto, ko što nije ni kod nas. Ma da. A ne, kod nas ima ovo. I kupuje se. Ima gore, ali... Nema u Crnogradu. Kupuje se i u ovako ovom i malim činijama. I to poklanjaš. Šta? Halva. Aha. Da, da, tanan halva.
Sunce smeje. Priča, jesi probao gork nema? Sunce smeje. Ali znaš kako je lijepo ona baklava sa limunom. Ostavi. I to uzmeš pače limuna i baklavu. Uf. Ja to je ba, imaš u mašice. Ja ne mogu sad, ne mogu da drze. Milki! Gdje pita sreće moje? Mogu da dobijem jednu parturenicu. Uzmi. Seo si mi na cigara. Nisam pomirio za cigara, sreće. Čekaj, sam da ti pokažem nešto. Čekaj, da ti pokažem nešto. Stani. Kako smo lijepo spavali, smo čuda. Ne razumem što se šetaš bez majice, šta je pojma? Nemam sreće, očekam da mi se osuši tri majica, ona ljubavi iz WC-a. Evo, odi vidi, ej. Neću. Jel mi suva? Ona trk majica košarkaška. Kako? Ove mi se, baš mi se nešto osjeća. Šta? Ovo je pizza, zato imaš, da ću prvati. Ajde vidi mi ljubav je, molim te ovo. Idem napolje. Da mi ulazim spicom u vese. Dobro jutro. Šta, stavljam u tepsiju, o? Stavi ti tvoje, pa ću ja posle tebe, ajde. Ne. Šao, wow! Na ovo vegetarijano malo dobije šmek. Ovo je guva? Nije uopšte, jel? Čekaj, jesu vidiš bez mene? Idem napolje, malo se... Ti sad beriš. Ti bi. A spališ me, sam? Pa nisam ja privešt. Dobro. Bebolino, je. Ajde, čekaj, samo ga znam ja, da uđem sol. Idem da vidim da odlepim slike.